Da, to se bukvalno dešava upravo. I kokošku imam u stanu. Kako uopšte misliš da ćeš učiti babu da igra World of Tanks? Jer ona uopšte ikad koristila kompjuter? Pa nije, nije nikad imala laptop, ovo kad je htjela da ima laptop. Znači, ja ne vjerujem. Baba hoće da igra World of Tanks. Ja nisam siguran da li će ovo da bude najbolji klip ili najčudniji klip ikada. Ali sretno, god se bude. Darija misli da ću ja da učim babu da igra World of Tanks. Gledamo ko prolazi. Ima nekad kokošku kao ljubimca. Kokošku kao ljubimca, pa kako ne bi, sve su mi bile ljubimice kad mi idem ne prijaja, pa ja nosim na pijacu. Pa kad prodam jaja, onda odnem na picu ili na burek, na sladoled, da bome sad ovo doba sladoled, volim ono šumsko voće. Treba vam 6 kokošaka da vam nese 6 jaja da bi vi imali svako po 3 jaje. Je li to dovoljno? Da. Šta je, kako se zove? Mod. Pećira. Znaš šta ću mi nazvat kokošku? Kako? Živka. Živka? Pa tu kod mene ima jedna baba Živka. A ja ispričam kako je deda kupio kokošku. Išao moj deda u prodavnicu i naručio 22 kokoške. I onda ono kući kaže ima 22 ono kavezu. Kad sutra preko se otišao, a ono uvek broji te kokoške. Aha. Kad izbroje ono ne 22 ima 19. Juu, kaže ovi mene zaludili za 3 kokoške. I on otišao i kaže njima, aj kaže mi ćem naručiti kad budu dolazili sljedeću turu, dobit ćeš te 3 kokoške. Kad on došao sutra kod kokošaka, ono ima 21. Potkuta sad jedna, kad nije bilo tako. Ode on kod nje, kažem, sam još jednu da naručite, eno ima, kaže koliko treba. Kad treći dan on pogledao, pa vidi ima određen broj, a ona gore peva na dudu. I ona lepo silazi iz duda, broj koliko treba. Ja, šta ti je, pa kako su te porušili? A to da bude i on ovaj primećen. Ajde, vica Čira neće. Pa Čiro, šta si poludio, vica neće. Zahvaljujem se današnjem sponzoru World of Tanks. World of Tanks je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama tenkova. Na raspolaganju imate mnoštvo tenkova, čak njih 550. Realistične i masivne bitke, predivne mape i istorijsku tačnost. Kupite svoju ekipu, osmislite plan, uništite protivnike. Igra je potpuno besplatna, podržite Gocu i Darija, skinite World of Tanks putem linka u opisu i dobijate ogroman paket. Britanski premija tank. Excelsior. XSUR. 250.000 kredita, 7 dana premija akaunta, 3 premija za strašujućeg tenka na korištenje za 10 borbi. Promo paket vredi samo za one koji se registruju prvi put. Ojoj, evo kokoška. Ede, ubacimo. Kako je mirno. Okej, koko. Znaš kako se zove? Živka. Živka? Gde za Beograd? Opa. Gdje si Živka? Ćao Živka. Koliko ona dnevno jede? 120 grama. Koliko u srede? Da, 2 dana. Ona nema šanse da ovo pojede. To je njena rana. Spakovali kokošku. Kaži Živka. Kaži, tamo se skakalo već. Možeš časkom siđeš da mi pomogneš nešto da iznesem iz kola? Moje predikcije su, auto sad bio je rozi, bio je zelena, sad će biti žuto. Pa šta će nam kokoška? Sa sela sam pobegao u BG. Da ti još nešto ti kaži? Živka se zove. Živka, da. Hlan, dođi višao. Ko je došao? Da su zle prekrupu. Da. Ajoj. Brat. 120 grama dnevno jede. Pa što će vagat u grame.
Kokoška, bre. Šta sad vam bude kod nas kao zavak? Kod ovaj kod nas. Ti se bojiš ptice, zašto uzela pticu? Znam, bojim se, izgleda jako ivo. Jel do kući. Evo, Dario, pomozi mi. Ajmo u kuću, ajmo unutra. Jeco, brate. Oj. Brate, hladno nije dobro, neće izađi iz kaveza. Moj te pogledaj ovo. Znam, kad nešto je gosu radila, je li tako? Jesu. Da. Da vidim, majka. Pa da li ste vi bolesni? Hladno nije dobro, neće izađi iz kaveza i ima krila. Aj ti, pusti, ja ću snimati. Ja ne sam da pustim. Ja ću biti kamerman. Ja ne sam da pustim. Ja sam odvek, odvek sam maštu mojem kamerman. Moj moda snim. Moca daje piletinu, brat. Ne, moj snim. Ajmo, momci, ručkajte. Momci se dvaljaju. Kokoška pored nije dobro. Gledaj, za to lakera. Kako si njim, skoda staviš kavez? Deda, staj. Sad moramo da izvadimo iz kaveza, da očistim ja kavez i da damo vode i hrane. Ćao, Živka. Kako si mi lijepa, devojčica. Izvolite, Živka. Izaći. Samo malo nagli od nazad, izaći. Izaći. Ali ima govnjive noge, bre. Joj, ne možeš oprat noge kao kozi, razumeš? Kako? Mislim, tehnički možeš. Dario, kako ti to smeš? Kako ti to smeš, Dario? Čovjek sam se na to pokušak užio. Oh my god, što je tako nosiš? Tako se nosi kokoška. Ovako ne možeš da mrda krilima, razumeš? Joj, ovdje su boji, jako izlajivo, bre. Ajde, ribaj noge. Ajde, smilice. Bravo, pa nismo ti ništa uradili. Ajde, fedino. Ribaj malo, ajde. Ah, riba, brate. Ovakav pedikir u životu nije kokoška nije doživa. Riba ja što. Aha, ja se bojim, Dario. Ja moram nekoga se zaštitim, stani. Stani. Nemoj na mene, ako budeš po... Dario! Nemoj, nije za klip smiješno. Šta je bilo na balkanskim misterijama? Nemoj! Šta je bilo na balkanskim misterijama? Šta je bilo balkanski misterija? Nemoj, Stoj, ti kažem, nemoj! Čega se bojiš? Pa kokoške! Obična kokoška, razumeš? Živka, Živka. Šta imam, brat? Ona ne zna šta je to. Znači ja nisi dopuštio neku kokošku u životu. Si imala pokvarenu kokošku? Kokoške nisu inače jako pametne. To jeste glupe su. Nisi kao čurke, ali su glupe. Ova kokoška ne zna da pije vodu. Najchill kokoška pravi prvi korak. Šta će da uradi? Kako je chill? Hoće stati u vodu i prevrnuti sve. Aj sad, koji ti je plan? Ovo ću da dam zašto je drugačije boje. Jako me gleda. Kao da osim ujede. Kokoška u životu nije kljucala. Aj kao neki petav može biti ljuta ovo ono. Kokoška nikad, bre. Samo kad sedi na jajima i da ti nešto drndaš. A jedno da te ne kljuca. Zašto tako glupo? Urušeno, brate. Jako je cute nekako, na kameri jako cute. Izgleda jako glupo, bre. Aaaa. Ženka da vređa kokoške sa ovako. It's a fact, ono. Pol sat kasno. Znači, nije se pomila, a srana je vapu. Živka, nema me. Ako te Živka ugrize, ja ne znam, ja. Dario, gledaj, on se me ugrize. Dario! Nemoj me! Stava se toliko bojiš okušaka. Ova! Krenula. I je krenula buraz, nisi pomrla već dva sata. Pomerila se. Jel ti vidiš da me ona gleda? Ti me spredaš, bro. Gleda me. Dario! Gleda cijelu sobu, brate. Možeš. Nemoj mi ujesti. Ovo se treni. A to znaš da radiš, a? To isprve. Sad vidiš da će i Jovana imati reakciju. On ima, kako se njih kjer zove? Kako se on zove tvoj kjer, zaborio sam. Moj kjer, Miki. Znaš što, ne znam, imam problema s Lana, najkar ako ti imaš duže kjer od mene, pa možda ćeš čudno sponaš kjer, samo da ga pogledaš. Majko moj! Jede koncentrat, brate! I ne mogu da skontam, znači ne znaš šta da radim s Kjerom. Kjer, znači moraš mi pomoći, ja ne znaš šta da radim. Nemoj da me staviš opet u neki video. A moram, brate, slušaj, imam problema s Kjerom, znam da ti imaš labradar, pa rekao, aj možda ti kontaš. Niko većih problema s Kjerom nema oko mene. Veruj mi, ja imam veći problem, gledaj šta hlad radi. Neće da laje više, brat. Ne znam šta ti kažem, brat. Skroz ovo.
Kratos došao da pomiriše ovu kokošku i ona krenula na njega u susar i palio. Kratos se baje kokoške. Prošlosti, ja sam čista srebica. Do duše nisam baš čista srebica, pola sam srebica, pola sam bačkulja, otac je iz Srema, Martinaca, Matija iz Bačke, iz Titela. Sad ćemo da ispričam baš jednu priču samo o srebici. Da su za srebice izmislili šale, da su besne, debele i male, ali kad su čule za dijetu, srebice su najlepše na svetu. Ako znate jedno pitanje, gde sremice drže pare, metne ih na sto, pa nek neko uzme, ako sme. Ko sme nek uzme, tu sremica drži pare, a može i malo dalje. Pozdrav za moje fanove, ljubim vas sve i subscribe-dujte se. Subscribe. Hvala što ste gledali ovaj video, zahvaljujem se našem sponzoru Vrn of Tanks, podržite Darija i Gocu i skinite Vrn of Tanks putem linka u opisu videa. Ćao, hvala lijepo, prijatno, ljubim vas!